Ja bih prvo, pre nego što kažem šta smo doneli, rekla da u mesecu decembru i januaru ima Kolo srpskih sestara veliki broj akcija koje su posvećene deci, kako zdravoj, tako bolesnoj, tako deci koje se nalaze na odeljenju dečje bolnice, kako onima koji su tek došli na svet i evo ovde u školi đacima koji imaju poseban razlog da slave, a to je njihov dan škole, Sveti Sava. Tako da smo zaista imale više tih akcija, a ova akcija je nekako spontano naišla zato što smo eto želele da škole malo više, osim onoga što nagrađujemo učenike generacija svake godine, da sa školama malo više sarađujemo i na neki drugi način, pa smo eto smislile da školi Sveti Sava čestitamo dan škole, da eto se pridružimo njihovoj akciji koja je isto humanitarne prirode, a to je da skupljaju čepove od kojih para posle toga nešto doniraju nekom svom učeniku ili nekom drugom. Tako da smo na neki način želele da objedinimo sve ono što želimo jednoj školi, đacima, evo ovim mališanima, da im donesemo paketiće, da im donesemo nešto garderobe, da im donesemo knjige, da školi opet na neki način uz čestitku damo i lepu, ja bih rekla, jednu od najlepših ikona koje sam videla za Sveti Savu i da im se pridružimo eto u njihovim humanitarnim aktivnostima koje oni zaista lepo rade i što je nešto izuzetno za sadašnje vreme kada imamo mnogo drugih loših, da tako kažem, aktivnosti i akcija dece koja se bave i da ne pričamo sada o nekim lošim stvarima.